imamo posla sa ljudima koji nas ne poznaju dovoljno. Oni ne znaju s kim imaju posla. Oni nisu razumeli 5. februar. Oni ni današnji dan izgleda neće umeti da shvate. Ne znaju oni da seljak u Srbiji ima strpljenja da posmatra svoju voćku od momenta kad procveta do momenta kad treba da je obere. Ne znaju oni da seljak u Srbiji zna kad se bere voćka. Ne pušta je da istrune. Mi nećemo da pustimo da Srbija istrune. Vreme je za izbore, gospodo, iz rekonstruisane vlade. Vreme je, zato što sam vam čitao biografije, pa nigde ne piše da li ste negde ožuljili ruke, da li ste se bar sa nekim žuljevitim rukama u životu rukovali. Piše da znate da radite na kompjuteru. Zna i moj Vojin, ima 3,5 godine. Piše da ste kurseve završavali u inostranstvu. Pa zato na ovom trgu Volksbanka, Intesa banka, VB Leasing, Alfa banka, samo stoje tragovi od reklame za fabriku reznog alata, za hidrogradnju, za autoprevoz Čačak, za Slobodu, za Diku Pomoravlja Čačak, za Diku Pomoravlja Kraljevo, za veliki šumadijski centar Kragujevac, da se hvalimo tim vašim kursevima i bankama koje ste otvorili da preko njih ode sva srpska privreda. Ne znate nas dobro, Tadiću, Dinkiću i Dačiću. Upoznaćete nas jako brzo. 5. februara pružili smo vam ruku i rekli: raspišite izbore, nećemo više da se okupljamo. Pravite se važni, dogovarate se sa drugima, a ne sa svojim narodom. Onda smo vam dali još jednu povoljnost, jer mi u ovoj trci, ako je na 100 metara, možemo 30 metara prednosti da vam damo. Mi ćemo da vas stignemo i da vas prestignemo. Rekli smo, uzdate se u status kandidata. Je to u oktobru? Ajde u novembru da držimo izbore. Ajde da vidimo šta će da bude posle toga. Ćuti naša vlast. Mudruje. Razmišlja. Evo, do ponedeljka, draga moja braćo i sestre, nek razmišljaju, a od ponedeljka mi razmišljamo kako da organizujemo 16. april u Beogradu. A 16. april u Beogradu je kraj ove vlasti. 16. april je rođenje Srbije. I ne dolazimo da ih smenimo, nego moramo da bijemo put, da ih nateramo da raspišu izbore. Nije nam teško i onako u Srbiji niko više ništa i ne radi. Skupit ćemo se 16. a oni neće moći da nas prebroje. I kad budu prepolovili i kad budu učetvrtili, bit će nas ponovo mnogo. A nije teško sa nama. Sa nama može svako ko je razuman. Sa nama može svako ko želi dobro Srbiji. Sa nama može svako ko želi dobro svakom građaninu Srbije. Mi nikome ne želimo zlo. Mi nismo oni koji prete. Mi smo veoma zabrinuti. Mi smo veoma ozbiljni. Mi znamo kakav nas posao čeka. Mi znamo u kakve ruševine dolazimo. Ali smo spremni da počnemo da radimo. Kad mi počnemo da radimo, radit ćete i vi. Inače, ako Srbija postane država u kojoj se na trgovima okupljaju nezadovoljni ljudi, od Srbije nema ništa. Rekonstruisala se vlada. To je kao kad bi vam majstor rasturao
potom još jedan mandat. Važno je da prodaš Telekom, jer tu možda ima i 100 miliona provizije. A nama je važno da ono što je naše, ostane naše. Nećemo više ništa da prodajemo. Hoćemo da doživimo da Srbija kupuje, da Srbija raste, da cveta. Dosta smo njiva rasprodali, dosta fabrika je otišlo, dosta cementara, dosta naše dece otišlo kao da smo ih prodali. Hajde Srbija da bude država u koju se ulaže. Pa je to velika mudrost da ulože Nemci u fabriku koja će da izvozi u Rusiju. Jer to velika mudrost da se prokopa Morava, da se izbije na Egejsko more. Jer to velika mudrost da se pravi industrijska zona na desnoj obali Dunava, da svi proizvode, da voze na najjeftinije prevozu, da ostvarimo tu saradnju između istoka i zapada. Kakva je mudrost potrebna da budeš pošten? Potrebno si vaspitan kao pošten. Potrebno se družiš sa poštenim ljudima. Potrebno da možeš da staneš pred narod i da kažeš ja ne mogu bolje. A ako ima neko bolji, evo vam izbori, pa izaberite tog boljeg. Kakva je mudrost potrebna da u Briselu kažeš želimo dobro svom narodu, a nama ne treba ništa. Kakva je mudrost potrebna da u Moskvi kažeš želimo dobro samo svom narodu, a nama ne treba ništa. U šta se to pretvorila mudrost srpske vlasti? U prevaru, u obmanu, u laži, u pretnje. I za ovaj miting naći će neko kog će da slikaju kako ide unazad, pa će reći jesu ovo naprednjaci. I za ovaj miting, i za sledeće mitinge naći će da kažu nešto ružno. Nemojte da se osjećate kao ljudi o kojima se govori ružno. O vama govore loši ljudi. Vi ste za mene divni, najbolji, najjači, najplemenitiji. I vi koji ste pošli iz drugih gradova danas, pošli ste po kiši, neki i po snegu, a Bog gleda, čuva Bog Srbina svog. Nema kiše, nije bilo ni u februaru, kad je bio najveći mraz. Neće da je bude ni 16. aprila, bit će sunca kakvog Srbija odavno nije videla. U pravu je Velimir Ilić, 2000. godine niko nije očekivao da ćemo da izgubimo 10 godina, da ćemo da prokockamo 10 godina života, da će sve naše nade da odu, da ćemo da zaboravimo gde je fabrička kapija, da ćemo s tugom da gledamo u njivu koju ne možemo da obradimo, da ćemo s tugom da gledamo decu koju ne možemo da školujemo, roditelje koje ne možemo da lečimo. Nije to za Srbiju, nije to za Srbina, nije to srpski posao. Srpski posao je da rastemo i da se razvijamo, da radimo kao sam drugi svet. Oslobodili su nas viza, sramota nas je da krenemo tamo gde se ide bez viza. Sramota da vidimo gde odoše drugi narodi, a mi ostasmo zarobljeni, pa još zarobljeni u svojim svađama. Mi se ne svađamo ni sa Tadićem, ni sa Dinkićem, ni sa Dačićem. Mi samo kažemo, aman ljudi, sazrela je voćka, hoćemo da beremo, a ne da trunemo. Aman ljudi, pa izbori su prilika da se vidi ko je bolji. Imate televiziju, imate novac, grdite nas na sva usta, pretite da ćete da nas hapsite, pronalazite u nama kriminalce, sve vam je u rukama, samo raspišite te izbore, pa ako pohapsite nas prvih 100, iz ovih redova doći je drugih 100, pa treći, pa četvrti, pa peti, ovo se ne zaustavlja više, ovo ne zavisi ni od Velje, ni od Tome, ni od Ace Vučića, ni od Jorgovanke, ovo zavisi od Srbije, ili hoćete da živite bolje, ili nećete, ili nam natovarite taj posao na leđa, ili se mučite kao i do sada. Nećemo više da budemo na mitinzima nezadovoljni, hoćemo mitinge zadovoljni.
hapsimo za koferče, ali hoćemo za vagone i kamione koji su odneti iz ove Srbije. Mi nećemo da hapsimo poštene zato što govore loše o nama. Još ćemo da tražimo ljude koji govore loše o nama. Možda znaju nešto što mi nismo videli. Ali ovu muku treba skidati sa leđa Srbije dok još ima vremena, dok još ima mesta. Mi ćemo da uvedemo Srbiju u Evropsku uniju, a oni mogu da se obese ako hoće. Mi ćemo da podignemo Srbiju ponosnu i uspravnu. Mi ćemo da odbranimo sve što Srbija treba da brani. Mi ćemo da stabilizujemo sve što u Srbiji treba da se stabilizuje. Imali su svoju šansu, sad nek pruže narodu, da narod ima svoju šansu. Nas nećete morati da terate da odemo sa vlasti. Kad god nas pobede, skinut ćemo kapu i stisnut ćemo redove za novu priliku i za novu borbu. Ali kad sad gledamo u budućnost, ko će da nam budu politički suparnici, izgleda ćemo morati sami da odlazimo, jer neće imati ko da nas pobedi. Mnogo vam sreće želim. Želim vam da ostvarite sve svoje ciljeve. Želim vam da ne dođe do 16. aprila. Ali ako dođe do 16. aprila, želim da vas vidim tamo. Zateći ćete me kad god dođete. I kad god odete, ja ću da ostanem poslednji, kao što smo ostali 5. februara, da počistimo nekoliko bačenih papira i nekoliko praznih flaša. Jer tamo u Beogradu, kao i danas u Čačku, kao i u Zrenjaninu sledeći, bili su divni ljudi, bili su čestiti i pošteni, bili su umorni od patnji, od gladi, od strahova, bili su ljudi željni i slobode i radosti, a posebno radosti za svoju decu. Razićemo se danas, spremajte se za naše nove susrete, spremajte se zato što samo još ovde ima energije. Tamo u onoj vladi, tamo u onoj upravi ima samo straha. Jadna je vlast koja se boji pa u strahu vuče loše poteze, zato što će to sve da joj se obije o glavu. Mnogo vam hvala. Hvala Čačku koji nas je ugostio. Hvala svim gradovima Srbije kojima ćemo uskoro da se obratimo da nas ugoste. Ovo vi pomažete sebi, a mi ćemo samo da budemo napred, pa kako nam Bog da. Sve najbolje, živela nam Srbija!